On je muzičar koji je osvojio beogradska pozorišta, ne samo svoje matično pozorište na Terazijama, u kom je stalni član ansambla od 2006. godine. Diplomirao je na Fakultetu muzičke umetnosti, duvački smer, odsek trombon. Član je mnogih popularnih sastava, a sa Balkanikom je predstavljao Srbiju na Eurosongu 2018. godine. U trećoj smeni bariton sa trombonom, Bakšiš ili Mladen Lukić. Ili Bakšiš. Baksis. Bakšiš. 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 Ima ime, to je prezime. Da. Dobro, dobro, dobro. E, hvala ti što si gost treće smene. Hvala vama na najavi. Ovo ja čak i zaboravim šta sam sve radio u prošlosti, pa me malo podsjetite. A morat ćeš malo da update-uješ tamo Google. Baš smo se namučili da iskopamo. Ovako, vidim te svuda. Svuda si prisutan. Stvarno radiš kao parna mašina, kao bakšiš, ne znam. Imali bakšiše? Nema, ja uvijek vraćam bakšiš, zato mi zovu bakšiš. Kad mi neko da, ja to prosledim dalje. Ne želiš. Što? Nisi... Pa nekako mi je to fair. Pošto nisam ja nekad, odnosno nisam bio zvezda tamo gde odem, negde gde ima bakšiša, odem neko venčanje ili nešto i onda ljudi krenu da me gađaju parama i ko glupo je da ja uzmem kad ljudi su došli da ipak nešto zarade. I tako je nastao i taj tvoj nadimak. Eto, da još jednom rezimiramo, radio si i sa Balkanikom, nastupao na Eurosongu sa brojnim bendovima, učestvuješ u ogromnom broju predstava. Evo, ja sam sad nedavno gledala i Yankee Rose i U spavanku za Aleksiju Rajčić. I ti ćeš navesti još koje sve predstave, da kasnije podsjetimo naše gledaoce. Pa ide onako od X faktora do danas. Kako bi ti uopšte opisao taj neki razvoj svoje karijere? Moram da kažem da je prvi intervju koji sam imao u životu bio sa tobom. Na tom X faktoru. To te je povlanciralo. Dođi, treba nešto da... Nešto da padne nešto i tu na nešto. Treba nešto da te maltretira. Da, pa mislim, interesantno je bilo zato što ja nikakve očekivanja nisam imao tamo na tom X faktoru u smislu da me drugarica me prijavila, ona klasična priča. O misicu, da. Da, da. I onda kada je to sve krenulo, ništa se tu nije specijalno ni desilo, jer ja sam mnogo lenj. Uglavnom radim ono što mi se sviđa, pa onda tada u tom momentu mi se estrada nije sviđala, pa sam se bavio pozorištem i tako tim nekim stvarima. I onda je Sanja Ilić pravio neki novi album, tražili su da promene taj svoj stil od tog nekog instrumentalnog kojim su se ranije bavili, da naprave nešto normalno, u smislu normalno, da naprave nešto drugačije sa pevačem, odnosno da postoje neke pesme koje će tu da se pevaju sa rečima i nekako su preko nekog producenta, ne nekog opet jelu peva, nego preko Borisa Kastajića došli do mene i tako smo krenuli da se družimo prvo, da vidimo šta ja to mogu, šta ne mogu, uglavnom ništa ne mogu. Snimili smo album i onda je bila ta Eurovizija. Umeđu vremenu sam ja nastupao sa gomilom bendova naših. Menjao sam stilove iz nekog pop, pa sam bio u bendu Hornsman, Coyote i Soulcraft sa Coyotom 5 godina. Proputovali smo ceo svet. Tako da nikad nisam uspeo da nađem šta zapravo najviše volim, jer sam u svakoj ulozi pronalazio nešto. Da, može i tako. Tako da, to je otprilike neka ta estradna priča. A ovo što se tiče pozorišta, moja matična kuća je, kao što ste rekli, pozorište na Terazijama, gde sam počeo kao trombonista još na fakultetu. I onda, ne znam, zahvaljujući u stvari X faktoru su ljudi shvatili da ja pevam. I onda sam krenuo da radim neke reklame, tako sam upoznao Nevenu Glušicu, kompozitorku predstave Yankee Rose, U spavanke za Aleksiju Rajčić. I ona je krenula da me zove jer kao čovjek zna da svira i jedan i drugi i peti instrument. Aha, ajde, sad radimo neku predstavu u Ateljeu 212. Biće lako, ništa ne brini, to ćemo mi sve da... To je tebi i ti to znaš. I onda ona mi napravi haos od života jer 2 meseca samo ja radim nešto. Tako je bilo i sa Yankee Rose, sa Aleksijom takođe. Ali ona je zaslužna za to što sam ja u pozorištu na Terazijama. Odnosno, u pozorištima, ovim dramskim. Pominješ instrumente, jedan, drugi, treći, peti. Koje sve instrumente? Pa, meni je neka ideja bila kad sam bio klinac da znam da sviram sve. I onda posle kad sam naučio, ne kažem da sam jako dobar u svemu, ali mi je posle bila želja da snimim albume na svim tim instrumentima. I onda sam klavir završio srednju školu. Pa sam trombon studirao, odnosno završio, diplomirao.
bas gitaru, sa tim sam snimio svoj album sa bendom Kika, autorski. Bubnjevi, evo kao što vidite tu, svašta se nešto dešava, gitara i tako. Svaki dan imam neke nove izmišljotine. Znaš broj, mislim, kao multi-instrumentalista, da li znaš broj instrumenta koje sviraš? Pa znam, vrlo je, znam, 5-6. 5-6, recimo. Dobro, si tu ubrojao i harmoniku, pretpostavljam, znaš harmoniku. Ma to je sve znaš, ono, da, sve je vrlo srodno. Sve ista familija, evo. Dobro, evo, klasičnu muziku znamo da si zavoleo još kao dete i kako je krenula dalje ta tvoja ljubav da se razvija? Koliko si vezan za klasiku danas? Pa klasika mi je bila želja. I onda na fakultetu su se moje želje te sve ispunjavale. Ja sam obožavao da sviram i u orkestrima. Često su nas zvali u neke simfonijske orkestre, filharmonija, simfonijski orkestar RTS-a i tako dalje. I mislim, u tom momentu me je to zadovoljavalo, s tim da sedenje na jednom mestu u tišini dok sviram trombon koji je prilično nezastupljen u toj nekoj klasičnoj literaturi, ja znam, stvarno bilo dosadno. Mislim, bilo ono 1+1, kao vrlo jasno da to nije meni mesto. I zvali su me iz pozorišta na Terazijama, kao imaju neke probleme sa tim ljudima koji tamo rade, da li bi ja hteo da dođem. Ja rekao, ajde, dolazi Vojkan Borisavljević i kaže meni kao, prođem ja tu sad sve te predstave, sam joj sviirao. Rešiš im sve te probleme. Da, da, oni kao super, da li bi ti htio da se zaposliš? I ja kažem, pa ne znam, ja ipak razmišljam o tome da krenem, da se bavim klasikom. Kažem mi, dođi vamo. I krenem onako za ručicu da me vodi kroz Terazije i kao, evo, dođi, vidi ovo je baletska sala, vidi ove lepe devojke. Kako one to, da. Ajde, dođi dole u salu, ja gledam onako ono lepo, toplo, sve je fino, kao vidio, sve novo, tek su se uselili u kuću, sve je gips. Mini parking mesto ispred, da. Da, i nije puno trebalo da se odlučim za to i zapravo je on presudio, a ja samo prihvatio i shvatio da je to moj život koji je najlepši moguć u pozorištu. Moja baba. Baba je bila glumila u pozorištu, Subotičkom narodnom pozorištu. To su posleratna deca koja su tako bez škole počinjali, odnosno uvodili su neke predstave, pa onda kao kad nema u operi, ako znaš da pevaš, onda pevaš i u operi i tako dalje. I tu ima jedan moment kad je ona već bila pri kraju i ja dođem kod nje da je posetim i se kao vidimo i ona meni krene da priča, kao jako sam srećan zbog toga što si u pozorištu. I krene žena, onako, znači, ne postoji više žena, ali mi odigra celu jednu predstavu, bukvalno sve. I ja kažem, shvatim da smo možda to ima te veze, ono, kao i krv i mi smo takvi, ono, cijela porodica je malo onako na čudnu stranu prehlađena. Tako da je, tako da, eto, pozorište je meni, ono, nešto najlepše što sam mogao da dobijem u životu. Evo, šaraš sa svim. Samo da te pitam, da li je uživanje ili izazov da kombinuješ klasiku sa, recimo, ovim nekim modernim žanrovima? Pa, da ti kažem, ne bavim se time da ja konkretno kombinujem, pa kao sad tu pravim neke mikseve i to, nego desi se na Terazijama, baš ono dok sviram, da u toku jedne predstave mi prođemo gomilu raznih žanrova. Znači, ono, u jednoj predstavi, ne znam, sad, producenti, mi imamo 3 songa koja su klasična, 3 džez, 3 bluz i tako dalje. Phantom iz opere je neka klasika. Tako da uvek ja imam dodir sa time, nikad nisam otišao daleko od toga, ali pravo ti kažem, više me ne interesuje, nemam ni strpljenja da slušam. Kod kuće uzbudim se kad odem na neki uživo koncert filharmonije, to mi je ipak ono nezaboravno i volao bi da ljudi više to osete, nego sad ono prolazi sva ta muzika, ono svi ga scrollujemo kao za sekund nečega pa ideš dalje. Ali evo baš sam sinoć, preksinoć, ne znam kada je bio koncert Marka Luisa, ja koncerte ne posećujem. Otišao sam tamo, ja sam, ne znam, kao, ne znam da sam plakao, ali koliko je ovo dobro, koliko dobre muzike se pravi kod nas. Tako da, eto. Eto, nekako ti totalno si u treningu. Odličan si pevač. Da li je to potpuno jedno drugačije iskustvo? U čemu najviše uživaš u stvari od svega toga? Da li je to zaista pozorište? Ja sam pozorište, moram da kažem, otkrio sad kad smo počeli da radimo Aleksiju prvu, pa onda Yankee Rose, u smislu da... Da si baš na sceni, jel? Da, da
mislim, imao sam i ranije te neke, da kažem, ulogice i u Jugoslovenskom dramskom i u Ateljeju 212 i tako, ali sad je prva predstava u kojoj zapravo učestvujemo sa glumcima, odnosno ja. I onda me je, u početku mi je bilo malo čudno da se fokusiram na to šta je priča, jer oni su u priči, a mi tu nekako obslužujemo tu scenu i sve to. I onda kad sam u nekom momentu shvatio da taj prostor ima svoju granicu, znači to je ono, taj kraj scene proscenijum gde nema više dalje, kad sam se ja fokusirao, zapravo taj svet u tih, ne znam, 30-40 kvadrata je svet u kome se nešto drugo odigrava. I kao, uf, ovo je dobro, ovo je ono na što se treba naložiti. I a što se tiče pevanja, pa tu je, ne znam, drugačije. Ono, uvek ideš nekako na publiku. I ceo moj koncept pevanja je bio da kad ja pevam, volio bi da to bude neki zatvoreni show, a da muzika prati i da uživa. Zapravo i moje razmišljanje o tome kad pevam je pozorišno. Sad ne znam koliko to može da prođe i koliko to može da bude interesantno, ali evo ja sad pripremam neki novi album u kome pokušavam da proguram taj koncept, pa ćemo da vidimo ako propadnem. Zovite me bar vi, znamo se. Sigurno, da. A čekaj, evo, pomenuo sam malo pre da se, kad si Marka Luisa pominio da se pravi mnogo kvalitetne muzike u Beogradu, kako je moguće da tako prolazi ispod radara i da... Pa evo, ja sam kivan nekako na cover bendove. I toliko ima tih loših nekih cover bendova gde se onako urušava, da kažem, sluh slušalca, da je to nekako dovoljno svima. I onda ideš tako, slušaš neke pesme koje si čuo 1000 puta, jer ti je lakše da se poistovetiš sa nečim što već znaš. Kao, digni ruku, digni oba dve, to je najlakše. A za ovoj muzici treba dati šansu. I onda 1000 takvih izvođača ipak treba uložiti neki napor. Onda kad ga shvatiš koliko je dobro, onda zato verovatno to teže ide. Malo je kod nas, ne znam kako funkcioniše u svetu ta promocija muzike i sve to, ali teže ide definitivno. Marko je svakako čast uspelo, ja sam presrećen zbog njega. Mi smo bili zajedno u bendu Marakuja. Evo sad idu praznici i obično svi preporučuju neke filmove ili nešto što možemo da radimo kod kuće. Ti nam kaži šta bi bila muzika neka za ove praznike, neki album možda koji bi ti preporučio da se presluša. Muzika se više ne sluša na taj način, kao da je nekako iščilalo, ali evo mi da preporučimo muziku za trpezu. Pustiš muziku i onako da upotpuni skroz tu atmosferu. Možda možeš i da pojačaš, zatvoriš oči, igraš ili prosto samo sediš, piješ neko pićence, sipaš sebi vino. Ne možeš da radiš. Ja sam toliko old school. Ajde, da bih ja, bukvalno, ne, samo Frank Sinatra, taj čovjek sve radi. To je novogodišnja muzika. Pa i, da, i te novogodišnje pesme, mi smo to pevali prošle godine na nekoj proslavi novogodišnjoj. Kako si pevao? Kako sam pevao? Da. Pokido se. Ajde malo da čujemo taj bariton. Ne znam, bilo je, neka nova pesma mi je u glavi. Hoćeš nam otpevati? Pa ne znam da li znam. Over and over the rock, keep the moment over you. Nešto, ne znam ni tekst, ali me razbija ona pesma koliko je dobra. I ja to slušam, uglavnom jako sam loš sa tekstima, znam samo jednu pesmu napomenu. Možeš i na. Da. Ali to je to. A gde možemo da čujemo to tvoje? Gde te možemo videti? Sad još uvijek ništa ne znam, ja sad snimam te pesme. Isto će biti tako nekom tom fazonu, retro, pošto ne mogu da nađem nikakve tekstove koji su mi lepi, pa sam onda odlučio da obrađujem neke stare pesme koje su... Galijetom ruku. Neke lepe tekstove, ljubavne. Tako da, eto, ništa, čekam da završimo to i poću da lepo tako šaljem ljudima, da ih maltretiram, da ih svi... A umeđu vremenu u pozorišnim predstavama, pored Janke Rose i Uspavanke za Aleksiju... Ceo repertoar pozorišta na Terazijama. To je što se tiče pozorišta. Nadam se, zovite me. Zovite. Ovdje si uvek dobrodošao. Zovite me, reditelji. Nekako god hibride napraviš, ovdje si uvek dobrodošao muzičko. Hvala ti mnogo, mladene. Hvala vama. I uživaju u praznicima, odmori i ti malo. Da, nemam šanse. Hvala. A u nastupu treće smene.